u školu. Jednog dana bili smo u šumama Erakliona, tražili smo tragove divljači i onda odjednom ni iz čega bili smo napadnuti. Usred borbe, Toren me je ostavio samog. Bez njega pored sebe, jedva sam pobegao. Sky, nisam znala za to. Nisam hteo da te smorim, samo sam želeo da znaš. Hajde, pokažimo ovim ljudima kako se pleše. Domino treba da bude srećan što ima tako sposobne i divne princeze. Upravo tako. Ne mogu da zamislim hrabrije i bolje princeze od Daphne i Bloom. Ovo je tako romantična. Imaš pravo, Kiko. Ona je loša. Ne brini, vreme je za akciju. Sada. Bravo! Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam svima što ste nam se pridružili u našem slavlju.